Kada najveće priznanje u struci dobijete od svojih kolega, tada možete da budete sigurni da ste dostigli maksimum u profesiji. Tako kaže staro nepisano pravilo, bezbroj puta potvrđeno u praksi. A šta o tome misli moj današnji gost, dobitnik zlatnog esnafskog priznanja Saveza računovođa i revizora Srbije? Da li veruje u istinitost ove maksime i šta mu to priznanje znači, čućemo za koji tren. A i to će biti samo uvod u priču o njegovom poslu, o Palanci nekad i sad, o entuzijazmu, kulturi, sportu. Gospodin Dragan Vlajić, diplomirani ekonomista, vlasnik samostalne knjigovodstvene agencije, je gost televizije Jasenica. Dobrodošao. Hvala. A kako se zove tačno agencija? Po agenciju se zove MDD, skraćeno, sa sinonimi po nekim imenima. Nekim važnim imenima. Pomenula sam ovo priznanje, mada ti inače dugo važiš za pravog eksperta u oblasti financija, ali šta ti znači ovo zlatno priznanje? Ne dobija se to tek tako lako i ne dobija se često, evo da pokažemo. Pa, da budem iskren, sam sam bio iznenađen kada sam dobio poziv da na 60-godišnjicu postojanja Saveza računovođa i revizora budem jedan od retkih dobitnika zlatne plakete. Tako to mi je uručeno u Sava centru. Među njima je bilo puno kolega, bilo je međunarodnih kolega, pošto je Savez računovođa član Međunarodne asocijacije računovodstvenih radnika. I, da kažem, bio sam sasvim iznenađen. I smatrao sam da mi to ne priliči. Ja sam uvek bio skroman, međutim, eto tako, kolege i stručni odbor u Savezu sa kojim sarađujem 20 i nešto godina su tako odlučili. Pratići, verovatno, moj rad i prisustvo seminarima, kongresima, učešću u raspravama i to. Ali to je, da kažemo, jedno lepo priznanje i sećanje. Pa lijepo je kad neko primeti tvoj rad, a posebno smo mi u Palanci nekako imamo taj neki stav o inferiornosti svojoj u odnosu na neke druge, možda veće sredine, i lijepo je zaista kad neko primeti i kad se dosegnu takvi rezultati. Pa da budem iskren, stvarno iz jedne male sredine da neko dobije priznanje. Da. I da te se sete kolege i mogu da kažem i ti sa svim tim ljudima u Savezu koji su doktori, nauka, i imamo sasvim pristupnu i korektnu i svakodnevnu saradnju. Sa te strane, kažem, bio sam stvarno iznenađen, jer su i neki od njih dobili i niže priznanje nego što sam dobio ja. Ali u svakom slučaju, upravo to što si rekla, u jednom momentu posumnjao da to ipak nisam dostigao taj vrhunac, što mi moj sin rekao, pošto je i on bio prisutan da to ovaj koveče da snimi, rekao je, pa će, ali treba se tim da se hvališ, sam rekao. To ne dolazi u obzir, da, ti si skroman i ne želiš da se hvališ. Ali lijepo je što si pristao da doneseš na naše insistiranje da se vidi. Kako sarađuješ sa Savezom računovođa i revizora, kako se odvija vaš rad, seminari, kongresi? Pa da, dva put godišnje ima međunarodni kongresi, to su kongresi koji su posveđeni međunarodnoj regulativi, upravo ovo poglavlje pristupanja Evropskoj uniji koje je otvoreno i zatvoreno, govori o tom radu. Inače, Savez je jedini ovlašćen da prevodi standarde i da ih objavljuje međunarodne standarde ISAK. A naša saradnja, znači, pored ta seminara koji imamo obavezni prolećni i jesenji koji su međunarodni, gde se pišu teme, učestvuju u razgovorima o propisima, daje se mišljenje pre nego što neki propis stupi na snagu, kontaktira se članstvo, daje svoje predloge na tekstove zakona, izmena, a samim tim i u toku primene zakona svih novih uvek imamo neki seminar, objašnjenja, stručnu literaturu i tako. I da li se uvažava vaše mišljenje? Pa uspeli su nekoliko puta da izdejstvuju, naročito ovo zadnje, prošle godine bila aktuelna promena
pravilnika o dostavljanju PDV prijava, koje je bilo stvarno nemoguće popuniti. Onda je Savez računovođa raspisao, je to jedan proglas i to je odloženo na godinu dana dok se stvarno ne primeni, jer to je potrebno i softverska rešenja određena i propis i obuka ljudi. Mislim, veliki posao, ali to mislim da je u tome se dosta uspelo i dosta smo aktivni u problemima koji se javljaju u svakodnevnom našem radu i životu, da se ukažu na probleme. A problema ima? Ima. A koliko vas ima? Da li vas ima dovoljno? Pa, da budem iskren... Da pratite sve to i... Pa, propisi se izuzetno brzo menjaju. Menjaju se, da. Tako da je postalo vrlo teško ispratiti sve to i biti stalno, jer su to stalno saglašavanja, promjene propisa, što znači računovodstvo nije samo poznavanje jednog zakona, nego mnogo više, da biste dali neku pravu informaciju ili približno pravo informaciji. Sve je prešlo, tako reći, na elektronsko poslovanje, na elektronsku dostavu tih svih tih prijava obrazaca, tako da kažem, je izuzetno stresan, prosto je izuzetno stresan posao. Tako da ima, vidim, mlađih ljudi, ali, kažem, bez stalnog usavršavanja svakodnevno, nema napretka u tom poslu. Znači, morate budete spremni, ako se odlučite za ovaj posao, da do penzije morate da učite redu. Pročitala sam negde da je dobar računovođa zlata vredan i da svakom poslodavcu treba da bude najbliži saradnik. Da li se to poštuje kod nas i primenjuje? Kakav je tretman? Pa u svakom slučaju uvijek postoji neka sredina. Naše je da poštujemo zakone, a poslodavac ima uvijek svoje neke zahteve, gledanja, poglede na rad. Mada smo mi u izuzetno teškoj poziciji kao sredina, tako da često i ovaj rad nema ni svoju cenu, niti je pravilno i vrednovan. Mislim, mnogo je problem, ne bih da otvaram tu temu, ali... Nećemo sigurno, kad naravno najviše ćemo da pričamo o našoj sredini, ti si ostao u ovoj sredini bez obzira na to šta se ovdje događalo i koliko se ona menjala i kakvi sad uslovi bili i za tvoj posao, da li si imao priliku da odeš negdje? Imao sam prilike još odavno, znači Marta ne posla završenog fakulteta, posle kad sam radio u službi društvenog knjigovodstva kao inspektor, isto sam imao ponuda, posle toga sam mogao da idem i u inostranstvo da radim, jer sam putovao, pratio, međutim, možda je to genski, da ostaneš ovde, da... jer ipak naša familija je tu skoro 200 godina i na jednoj knjizi koju smo mi izdali kao porodica preko 800 muških deca se za oko 200 godine rodilo u ovom gradu. To je velika porodica Vlajića. Kako ti doživljavaš tu svoju veliku familiju? Pa da budem iskren, mnogo je to znači ova knjiga. Jer ipak ne samo da i po muškoj, nego i po ženskim stranima pobočno smo vezani sa mnogim porodicama, ali onda i kad pogledate kroz istorijat vidite koliko je ta familija, to jest nekada bila familija, malte ne, živela je kao zadruga i dosta su, što kaže, posle rata i nastradalo i oduzeto i uzeto toj porodici, ali u svakom slučaju nikad niko od njih, od nas nije nešto tražio, ni da se vraća, verovatno je to razum preovladao i želja. Inače, mi se eto tako čujemo, održavamo kontakte među sobom, čak i kad je izašla ta knjiga, bilo interesantno da su u žarku postoje Vlajići u Novom Sadu, Kovinu, Leskovcu, u istoku na Kosovu, tako da sam imao pozive da vidimo da smo u nekim vezama, pa sam išao, nosio, razmenjivao knjige. Pa najviše se gledalo prema slavi koju slaviš. S obzirom da
dobro, ovde se kaže da smo mi iz okoline Niša stigli u Palanku zbog odmazde na Turcima nekih 1808-9. Godine, ali mi smo potegli negde iz doline Pive. E, sada su se to razgranjavale familije, pa i postoji priča da su se u Palanci nasali Vlaja, pa nastali Vlajci, u tamo Martin, pa je bilo Martinović i šta ja znam, Milutin, pa su nastali Milutinovići. A potekli su iz jednog. I tako se širilo. Ali u svakom slučaju taj rad, prikupljanje dokumentacije koje je radila Kole Vladisavić i njegov pokojni Kole i njegova supruga, verovatno je jedno lepo štivo što je i akademija podržala izdavanje jednog takve knjige. Mi smo kao porodica eto putem otkupljivanja određenog broja primjeraka pomogli da to izađe i da ugleda svetlost dana. I to vrlo rado čuvamo, neke primjerke sam i podelio drugim. Lepo, zaista. Lepo kad neko ima takav odnos poštovanja prema svojim korenima. Pa to smo saznali, ja to iz te knjige, da nas ima skoro na svim kontinentima. Da li su stigle knjige do njih? Jeste, ima ih u Čikagu, u Australiji, po Evropi, tako. Da li razmišljate o nekom okupljenju? Znaš kako se one familije jednom godišnje... Pa, teško, mi se okupljamo na slavama. I ovako da se skupimo, što je vrlo interesantno, mislim da je teško. Kad smo pomenuli tu vezanost za korene i odnos prema tradiciji, interesantan je i tvoj odnos prema Palanci. Kako pamtiš Palanku iz vremena svog detinjstva, iz vremena odrastanja, gde si proveo detinjstvo? Pa da budem iskren, nismo imali ni kompjutera, nismo imali mnogo tehnike. Više smo se družili, više smo vremena provodili van kuće, na ulici, igrajući se, trčići za loptom. Znači, vladalo je jedan vrlo korektan i lep odnos. Svi smo bili siromašni, nismo bili mnogo bogati. Počinjalo je nešto da se radi, osjećali smo da će biti bolje. Poštovao se stariji, što se danas ne radi. Poštovao se struka, bez obzira dakle čovjek došao u ovaj grad ili je bio u ovom gradu, potekao iz ovog grada. Znači, ja sam odrastao, što se kaže, u Zmajovinoj i u Prvomajskoj i najviše u zimi smo išli na Umu, to je Vlajića brda, gde smo se svi sankali i na Petkovo brdo. To odrastanje je bilo, između nas je bio zdrav odnos. Stvarno zdrav odnos i bilo je puno dece za razliku od sad. Ja kad se sedete da smo upisivali prvi razred, pa sedeli smo po troje u jednoj kupi. A sada su odelenja po 18, 21, 22 i tako smo se upoznavali sa sportom, trenirali, posle toga je došla ta osnovna škola gde su počeli prvi neki rezultati da se pokazuju i da mogu da kažem tada je škola bila i ono što se kaže i vaspitno i obrazovna ustanova, što danas nije, što sam vidio i po svom detetu. Nismo mi mnogo znali za svoja prava kao učenici, ali smo bili vaspitavani da kažemo dobar dan, da se javimo na ulici. Redovno se održavala higijena i sve ostalo što sada možda i treba. I s druge strane, bili smo učeni smo da održavamo sami higijenu u svom školskom dvorištu, u svojoj učionici, u svojoj škole, što sada nije slučaj. Neka smo u gimnaziji po ceo čas fizičko kod profesora Bajevića skupljali papire, lišće, čistili dvorište, a nismo imali čas. Što znači, bili smo vaspitavani da to što imamo održavamo, ne uništavamo, čuvamo, unapređujemo. Što sad nije slučaj. Tako da smo sasvim drugačije rasli, uzrastali,
i ono vreme nosili smo uniforme i možda ta uniforma je mnogo značila. Nije bilo razlike među nama. Pa pominje se opet da će biti uvedene, ne znam da li je odlučeno, konačno, ali baš zbog tih socijalnih razlika. Mi se nismo ni razlikovali, jer je takvo društvo bilo, nije bilo mnogo mogućnosti za razlike, danas je već drugačije, ali je značilo. Verovatno kao radna uniforma negde i na poslu, tako i u školi. Da, smatraš da imaš neku obavezu. Mislim, čisto onako i psihološki, ali i ovako je bilo ipak, znalo se gde ideš, u koju školu, bile raznih boja i tako. Kako pamtiš svoju školu, Rade Šišković? Da budem iskren, znači to je škola koja, eto, preko puta je mene, gde živim. Jesi to prednosti ili mane kad si blizu škole? Pa da iskreno kažem, ja sam i odrastao u tom dvorištu. Tu smo igrali fudbal, te kad je bio onaj rukometno igralište, gde je sada ulica, pored škole, sa cunderom. Bilo je košarkaško igralište, tu smo igrali mali fudbal, košarku, basket, igralo se na čekanje. Bilo je, kažem, bilo je vrlo živo. Vrlo živo. I onda smo se svi tu iz kraja družili i međusobno, što se kaže, ono, posećivali, igrali jedni protiv drugih. I bilo je stvarno prijatno, da budem iskreno. Stariji si učio, poštovao si ih, oni su tebe učili nekim stvarima i interesantna stvar, tako kao klinci, pokušali smo svi kao da pušimo ovo ono, dok nas nisu roditelji nahvatali, i mogu da kažem, niko od tada nije zapalio cigaretu. Stvarno, iz tog društva. Iz tog društva. Cela ulica je ono kao, aj sad to je bio hit, svi ćemo da idemo na kolektivno pušenje u Bagre Marče. I posle toga, mislim, to je bilo odrastanje. Igrala se klis i maško, što sad deca ne znaju, niti imaju gde da igraju, niti oni poznaju, možda treba sad verovatno nekoga i učiti, recimo, šta je to. Međutim, za nas je to bilo, eto, interesantno da provedemo to vreme posle škola. Posle osnovne škole gimnazija se podrazumevala? Pa, u suštini, da. Šta si voleo od predmeta, šta te interesovalo? Da li si pokazivao ovako smisao za ekonomiju? Pa, da budem iskren, nisam to pokazivao. Mene su više, ja sam bio prirodno matematički smer, ali više su me interesovala istorija, geografija, tako, arheologija i tako neke druga zanimanja. Međutim, kada sam trebao da upišem fakultet, kada sam sve to završio, ujak mi je sa čovjeku u Beogradu i pitao me, kaže, šta ćeš ti da upišeš? Ja sam onako razmišljao, pa rekao, arheologiju. Kaže, a čekaj ćeš ti da živiš? Da, i onda sam upisao ekonomiju. To je bilo, eto, tako interesantno, mada nije mi bila nepoznata kao predmet, jer smo imali gimnaziju, sociologiju, kapital, ovo, ono, neke dodirne, a mada je profesor Bavić smatrao i kao direktor škole dao mi je Spartakovu nagradu, jer je mislio zbog tog odnosa prema sportu, nisam trenirao samo jedan sport, da ću sigurno da upišem DIF. A da li si uopšte ti razmišljao o tom? Ne. Nikad. Kao o izboru zanimanja? Ne, nikad. Sport jednostavno kao hobi? Kao hobi, eto tako. Mislim, u tim školskim danima ja sam imao ponude da i profesionalno već tada igram i da u to vreme imam veću stipendiju nego što je moj otac imao platu. Mislim, toliko je bilo plaćeno. Pa čak i kad se upisivao fakultete, imao sam ponudu da upišem baš ekonomiju, a da ne polažem prijemni ispit, da bih potpisao za neki klub. Ja sam se tad bio zainatio, rekao, ma Dragane, ti ćeš da učiš. I tako je to ostalo. Sam si odlučio o tome da tako bude. Sam. Ništa, roditelji sam poštovali moje odluke i tako. Pričaj nam malo o sportu. U Palanci, u tim tvojim gimnazijskim danima, bavio si se i ranije, ali tad je već verovatno ozbiljnije bilo. Košarkom i čime još? I karate. Karate. I kako je to izgledalo, koji klub je bio? Pa, šta je bilo bazično, recimo? Pa, da li su to bili časovi fizičkog? Pa nije. Možemo da kažemo da tih 70. godina
uopšte gimnazija je bilo kultno mesto u Palanci. Tu su sve posle 4 sata pod uveče odvijale i basket i mali futbal. Bilo je puno ljudi. Da. Tu smo se susretali, pa smo išli na korzo iz tog dvorišta. I sve je počelo 70. godine i osvajanje svetskog prvenstva u Ljubljani. I gostovanje tadašnje reprezentacije Jugoslavije ovde u gimnaziji. Da. I to nas je opredelilo, sve onako iz kraja nas je povuklo i bilo je na 60, ujutru nas je trenirao pokojni Roki Đorđević kao prvi trener, a bilo je 9 lopti. I onda si čekao na red da dođeš do lopte. Znači, to je bilo kao sekcija pri društvu Partizan, to je gimnaziju koju vodi profesor Žika Ivanović, vrlo uspešno, i iz toga je proistekao košarkaški klub Mladost. To je kada je Jasenica tadašnji uzor ušao u drugu ligu, onda se formirala Mladost od učenika gimnazije. I to je kako je koja generacija završavala, odlazila se na fakultet, znači već sa 18 godine bilo je prestanak igranja, posvećivanje fakultetu, jer sutra trebaš da radiš, niko to nije shvatao kao profesiju ili kao obavezu. Međutim, u to vreme mi smo počeli da postižemo rezultate. Trenirao nas je i pokojni Cajca Đorđević, nažalost, i Miško Miščević, koji je mnogo toga dao. Molim te, stani na tren, kad pominješ ta imena, to su ljudi koji su se bavili ozbiljnim profesijama, profesor matematike, lekari, stomatolozi, a sa toliko ljubavi su se posvećivali vama, klincima, trenirali vas i verovatno brinuli kompletno o vama. Da, oni su nam bili maltene roditelji. I niko od nas, ako je popustio u školi, bio je praćen, nije mogao da trenira. Ma kakav, koliko da si značajan za tim, sve dok ne popraviš ocene, nećeš da igraš ako si popustio. Znači, bili su pravi vaspitači, pravi pedagozi, usmeravali su nas, ono što nismo možda imali u kući, neki odnos sa roditeljima, oni su nadomešćivali, bili smo slobodni sa njima u razgovorima, znali su naše tajne, znali su sve, brinuli su čak i u našem zdravlju privatno. Pa da. Ako te nema, ako je bolestan, oni su čak osjećali u jednom trenutku krivicu, ako je neko od nas dobio upalu pluća ili se prehladio, da su oni krivi, onda dođu kod nas kući da nas posete, obiđu i tako. Znači, pravilo se jedno zdrava atmosfera, jedno pravo drugarstvo, posvećenost, tako da mi smo tada postizali rezultate, bili smo kao pioniri drugi u Srbiji, kao gimnazija bili smo treći u Srbiji na školskoj olimpijadi, tako kao juniori bili smo u prvih 5-6 ekipa, pobeđivali smo ekipe koje su posle toga ljudi iz tih ekipa pravili međunarodne karijere. Mi nismo. Ja nisam ni znao, znači bio sam treći razred gimnazije, kad je gostovala Zvezda sa Mokom Slanovićem, to su već pričao, kad je Moka se vratio da igra poslednju sezonu. Ja nisam znao zašto prisustvujem toj utakmici. Međutim, Bata Đorđević, tadašnji trener Caleta Đorđević, otac, posle me zagrujao, kaže, sine, ti dobro igraš, ovo, ono, i na to mi se završilo. Što znači, moje opredeljenje ipak bilo da završim školu, da se vratim, da vratim grad, pre svega roditeljima, gradu, sve to, jer ipak kad neko brine o vama, neki klub... Osjećaš obavezu. Obavezu. A to je nekad bilo, danas toga nema, da. I svi smo čekali taj vikend, kad smo bili na fakultetu, da se ponovo skupimo, da se vidimo, da budemo zajedno. Stvarno... Da li sad pratiš, recimo, sportsku scenu kod nas? U jednom malom gradu. Šta se sve radi, a da ne pričamo o nekim drugim većim sredinama, većim klubovima, šta sve roditelji radi da prosto uguraju svoje dete u neki tim, u podmladak neke poznate ekipe, plaćaju, odvoze, dovoze na treninge? Pa da budem iskren, znači sve je to počelo menadžerski, jer je ušao ogroman novac. Roditelji gledaju, su veći menadžeri nego što je pravi menadžer. I mi u to naše vreme nije bio takav odnos roditelja prema sportu.
naročito prema treneru. Kasnije, meni je to poznato jer i moj sin se bavio sportom, ja nikad nisam otišao. U jednom trenutku me je trener pozvao, ja sam otišao, pošto je odrastao u Beogradu. Kaže, vaš sin je talentovan, on je prevazišao u sredinu, trebao bi da ide dalje, pošto se na tih košarkaških voda, ja sam znao, te ljude reku u redu, prebacit ćemo ga u drugi klub, bez neke namere da se ulete. E sad, kad roditelji hoće, vide da je dete talentovano, pa sad hoće brzo da napreduje, normalno je da u tim klubovima su slabo plaćeni treneri. Onda počinje već da bi igrao toliko i toliko minuta, platit će što i to. Deca se vezuju ugovorom, obavezuje se, posle toga je vrlo teško izaći iz kanđi menadžera. Mislim, ja sam uvek to pričao, jer možda u nekim trenucima roditelji nemaju izbora, i možda im je to jedina perspektiva, jer se tu obećava školovanje. A često se završi na obećanjima. Na obećanjima. I drugo, mali procenat njih uspe. Šta ako ne završiš školu? I kakve su posljedice po to krhko biće mlado? Strašno je. Primjer, ja sam dosta pratio i fudbal. I znam te menadžerske vode. Naši klubovi su u lošem finansijskom stanju. Znači, ne možeš da te iznedri od neke 18-19. godine dok ti sazreš kao čovek i da sazreš kao igrač. Prodaju te sa 18-19 godine klubovi preko određenih menadžera da bi živeli, što znači svojevremeno je Duci Simonović napisao knjigu o robotima. Ta promocija je bila i u Panci. I onda je on pričao posle svog lošeg iskustva na olimpijadi, kada je jedini ostao dosledan odluci da se posle utakmice s Portorikom napusti olimpijada, jer je bila dopingovana ekipa, on je prolazio kroz jednu katastrofu života, dramu. I onda ga je to povuklo da napiše tu knjigu o celom olimpijskom komitetu, uopšte o sportistima, onome što će da se desi. I on je rekao da je i sportista jedna vrsta robe, jer ima svoju upotrebnu vrednost i tržišnu vrednost. Ta sad upotrebna vrednost je do neke 30 neke godine. I sad treba da budeš toliko sretan, ako napraviš karijeru, da se ne povrediš. Da, i da možeš i u tim godinama nekim. I da sebe obezbediš već sa 33, 4, 5 godine, ako nisi sebe obezbedio nekim dobrim ugovorom ili dobrim angažmanom, ti si posle toga izgubljen čovjek, postaje socijalni problem. Samo da preporučimo roditeljima da dobro razmisle pre nego što svoje dete tako ubace u taj mehanizam, u tu mašinu. To je baš mašinerija. Da. Da. Da se vratimo tom lepom periodu življenja u Palanci 70. godina i tvom uzrastanju kao sportiste i tvojih drugara, kolega i te ekipe, da li ste bili popularni? Kako vas je doživljavala sredina? Pa, da budem iskren, svaki uspeh se poštovao. I nismo, da kažemo, naši drugari su nas pratili, gde smo igrali, putovali su sa nama i drugarice, mislim, apsolutno. Jeste bili jako popularni kod devojaka? Da. A kad se završe ti treninzi i utakmice u gimnaziji, pa kad recimo odete na korzo posle toga? To su bile. To današnje generacije, ne znam, korzo je bilo po 2-3 hiljade ljudi u glavnoj ulici. Svi smo se tu vidjeli svako veče. Mi smo kao gimnazijalci imali smo do 10 sati. Da, a to ne mogu da verujem. Ako te vidi profesor posle 10 sati na ulici, ja da ne pričam o domu JNA kao kultno mesto, da odeš na bilijar ili stoni tenis ili u kuklanu, nisi smeo da uđeš, a u kafanu i da ne pričam. Tako je bilo vreme, zato kažem, znači bili smo vaspitavani, vođeni, na jedan način. Ne kažem da je to bilo dobro, ali smatram sada iz ove perspektive, kad vidim ove mlađe generacije, ono što sam i ja kao roditelj preživljavao i doživljavao, da budem iskren, ipak je trebalo čvrsta ruka i da roditelji znaju da pored njih imaju još nekoga ko brine o njihovom detetu.
danas razredni starešina u nekoj školi, koliko sam ja shvatio, ja to odrastajući pored svog sina, ponovo, nema toliki značaj koliko ima jedan psiholog ili pedagog u školi. On može sve da opravda, da. A profesori maltene su im vezane ruke, što u naše vreme nije bilo tako. Znači, razredni starešina je bio taj koji je bio glavni i, kažem, ovo ljudi kroz sport se drugačije bio pogled na sport. Jeste. Na život uopšte, da. Odnos, hoću da kažem, samo odnos među ljudima je bio drugačiji. Prisniji, pošteniji, iskreniji, da poštovao se stariji, mlađi se povlačio, dok nije došlo tvoje vreme da tebe neko poštuje, i sve tako. Mislim, to su stvarno stvari koje su važile u Palanci. Da, da budem iskren, mislim, pored tetke koja je bila glumica Vera Mitrović, zvana Žikišon, da ja sam eto, išputovao sa njima, doživljavao. Htela sam da te pitam da li si pored sporta volao još neka mesta, još neka događanja u Palanci, pa, znači pozorište. Za nas je bilo pozorište i bioskop. Kao gimnazijalci smo bili usmeravani da gledamo određene bioskopske predstave, pozorišne predstave. Drugo, kao i u osnovnoj školi, imali smo matine, bioskope, određene predstave za taj uzrast. Što znači da je stvarno u ovom gradu mnogo toga funkcionisalo i vodilo se računa o stvarno jednom uzrastanju, ali isto tako se vodilo računa i o svojoj sredini. Pa si subotom sređivao dvorište, sređivali su se ulice, parkovi, zelene površine. Danas toga nema. Bili i mladi Gorana, pa svako ima svoje drvo da zasadi, pa da ga neguje. Bilo je nekih akcija koje su stvarno bile lepe i život je bio sasvim drugačiji, da kažem, jeste bio težak, ali je bio nekako upošteni, jer smo svi verovali u bolje. Da će doći nešto bolje, lepše, bolje vreme. Prelazak u Beograd, da li je nešto promenio u tim tvojim drugim interesovanjima, da li si nastavio bavljenje sportom, odlaske u pozorište? Da budem iskren, dosta sam vremena provodio u sportu. Znači, tamo sam nastavio malo više sa karateom, malo manje sa košarkom. Obaveze su ono vreme bile drugačije nego što se sad studira. Dokle podne predavanje, popodne vežbe. Odlazio, volao sam da odem u pozorište. U ono vreme se tek počinjao Zvezdara teatar. Tamo sam išao sam najviše, da kažem, u Jugoslovensko-dramsko. Su tu bile kultne predstave i pratili smo bioskop, da ne kažemo festi i tako. Mislim, to je samo ono što ti pruža. Međutim, kažem, svaki slobodni trenutak smo koristili da se vratimo da u svoj kraj. Da dođete svi u Palanku. Da. Je tu bilo nekako najljepše. Imali smo svoje mesto, svoju kafanu, svoj stil života. I druženja. I druženja. Da, da. Tako da je se to i nastavilo i da dana danas mogu da kažem. To me interesuje, ti drugari tvoji iz sporta, iz škole, iz detinjstva, kakve su životne puteve izabrali, da li se bave sportom i da li se družite, da li se okupljate? Pa ovako, što se tiče sporta, družimo se, skupimo se, eto da odigramo ponekad neki basket, neku godišnjicu, da proslavimo. Što se tiče drugova iz odelenja, to je te generacije moje, mi se svake godine okupljamo, ali ne po kafanama, nego se okupljamo po kućama. Tako da, bez obzira da li neko u Stragarima, u Kniću, Požegi, svake godine biramo domaćina, tu učestvujemo svi i znači to nam je zadnji juni u godini, znači zadnja subota vikendu u junu, znači onda kreće odmor i tako smo se dogovorili i tada se viđamo i to bude lepo, ostane se do ujutru, svako donese šta ima, ali najvažnije su sećanje. Znači, nas je bilo 22 u gimnaziji, na tim okupljenima između 15 i 17 nam je uvek neko... U prosjeku. Uvek je neko našto sprečen.
ali u svakom slučaju su u kontakt, oni koji su u inostranstvu, oni dolaze, da kažemo sa Đorđe Zdravkovića koji je u Parizu, obavisno rezerviše kartu napred. I dođe na svako okupljenje. Na svako okupljenje. Lepo, baš ste lepo društvo, dobro, dobri drugari. Kaži mi, po završetku fakulteta, pretpostavljam da nije bilo problema u studiranju. U studiranju nije bilo stvarno problema. I nisam, kad sam slušao nekoga koliko vremena provodio učenje, ja sam mislio da ja to neću moći, međutim, ja sam sa mnogo manje vremena to postigo, možda je, eto, sam sistem koji je bio na fakultetu, prisustvovanje vežbama, polaganje. Pa moraš i da zapamtiš. Da zapamtiš dosta toga. Tako da, posle toga je bilo normalno da se vratim kući, mada sam mogao, kažem prvo zbog roditelja i obaveze prema roditeljima koji su podneli sve to, svakog od nas da i školu kao i danas, jer onda sam imao malte nesiguran posao. I znači krenuo sam od Goše, posle sam otišao u službu društvenog knjigovodstva, bio inspektor i ako mi je nešto najžalije, to je što se ta služba društvenog knjigovodstva ukinula. Smatram da je to bio pogrešan potez ove države, prebacivanje platnog prometa u poslovne banke, jer ipak je to bilo institucija. Institucija koja je imala veliki broj obrazovanih kadrova. I da je bio svakodnevni napredak u poslu. I smatram da je to loš potez za državu i vidimo sada da te posledice? Zgrade postaju ruine. Da, da su pa mnogi ljudi, mnogo lepa zgrada bila. Da, da su mnogi ljudi izgubili posao, mnogi ljudi su napustili Palanku u potrazi za poslom. Poslovna banka dođe, otvore neko odelenje, zaposli 3-4 radnika, i to je to, ali smatram da je i s aspekta kontrole tokova, novca, statistike, analitike, pokazatelja, sve se to radilo u toj jednoj službi, znači za jedan lokalni nivo ili regionalni, mnogo je značajno bilo postojanje takve službe. Jer ne bi se desilo da neke sredine poput naše devastiraju, da se ne prati statistički pokazatelji i tako. Mislim da apsolutno to da centralizacija na nivou sadašnje Narodne banke po meni nije dobar mehanizam, nije dobar, dala dobar rezultat i meni je mnogo žao i zbog svojih kolega i uopšte zbog te institucije. Smatram da je mogla da opstane, međutim u to vreme sam se bavio politikom i znao sam da je to jedan od uslova koji treba da se ispuni da bismo krenuli u neke promene, a za divno čudo ta služba društvenog knjigovodstva je imala brzinu obrta novca 2 puta u toku dana, a u Evropi je bio prosečno tok novca obrta 3 do 7 dana. Jedan od uslova ko nam je postavio uslove i zašto? Pa to su bili jednih od uslova 2000. godine i oktobra. Oktobarskih promjena. Ko je postavio uslove? Pa zna se. Velike sile. Velike sile, dobro, dobro. Mislim, nije dobro, ali eto. Jeste, postavili su 4 uslova i svi su ispoštovani. I desio se 5. oktober. I desio se. Da. I krenulo je tako kako je krenulo. Dobro. Pre nego što si otišao u SDK, počeo si svoju profesionalnu karijeru u Goši. To je ovako bilo prvo mesto za mnoge školovane kadrove koji su dolazili sa fakulteta. Naravno i za druge profile, ali za mlade ljudi koji su završili fakultete. Šta je za tebe značila ta Gošina škola? Kažu da je za mnoga tehnička zanimanja, recimo, bila izuzetna škola, ali i za tvoju struku. Znate šta, u Goši se znao sistem. I drugo, tih prvih 6 meseci pripravničkog rada, ja sam obišao sve službe. Znači, ja ako sam bio ekonomista, išao sam u tehnologiju. Morao sam da znam kako cirkuliše dokumentacija.
postala je interna banka, postala je računovodstvo, postala je plan i analiza, postale su mnoge službe, devizno poslovanje i ostalo. Mislim, Goša je bio veliki holding, veliki sistem i treba reći da je Goša u to vreme formirana po ugledu na velike američke firme, što je tu veo Tiho Zlatašić. U Goši, jer treba tom čovjeku odati priznanje, jer on od ove sredine napravio, od te Goše je napravio svetsku firmu. To su bile sve inostrane licence kojim su proizvodili i drumska vozila, Fruhof i silosi i da ne kažemo i vagoni, šta je, koja je to tehnologija urađena za putnički mehanizam, da se onda ono vreme 80. godina već testirano vagoni za brzinu od 220 km, što nije moglo da se postigne na našim prugama. Da je bilo naručbi još tada, ja sam baš bio u tom sistemu kad je bio onaj veliki irački posao, kad je Goša godišnje izvozila 120 do 160 vagona. Što znači svaki drugi, treći dan po jednom vagon je bio. I kad je bio praznik, onda u onom krugu Gošinom, kad izlazi svaki vagon, pa da. Svi izađu da, pa, normalno, da dorade. Pa ne, sad sam početak posla je bio veliki praznik. Tada su dolazili svi, iz vrha vlasti. Da se prosim, pa Goša je, ja mislim, 60 miliona dolara u ono vreme izvozila godišnje. Tako, i kad sa te perspektive gledam ovo današnje stanje i šta je Goša sve učinila, koga je uzela u svoje okrilje, gde je sve investirala širom ondašnje Jugoslavije. Da li smo mi nešto od toga dobili? Nismo. Znači, nema socijalne pravde. E kako ti sad to posmatraš kao neko ko je duboko vezan za ovaj grad, ali i kao stručnjak koji razume sve što se događalo i čovjek koji je upućen i u političke zbivanje i sve ostalo, kako doživljavaš ovo što se događa sa Gošom? Što se dogodilo zapravo do ovih najnovijih zbivanja? Pa znate šta, s jedne strane, sam kadar je bio uljuljkan koji je ostao u Goši. Mislim, moraju se da budu svesni promjena. Dosta je toga bilo centralizovano. Meni se lično nije sviđalo što je jednom u Panci sve postalo Goš. Ipak je trebao 7. juli da ostane što je 7. juli, da Uzor ostane što jeste trgovinska kuća, da neke druge preduzeća koje su ulazile u sistem Goše ostanu samostalni, možda bi posljedice privatizacije bile manje. Podnošljivije. Ovako sa propašću jednog sistema propadalo je se i ceo grad, jer su dosta ljudi bili vezani. S druge strane, Goša je imala vrlo razvijene kadrove. Ona je u svom sastavu uzela i taj institut iz Beograda, i organomatik, i drugi institut, jer se onda nauka je bila slabo plaćena, kao i uvek, i onda se vezivala za velike sisteme. Goša je putem tih ljudi osvajala mnoge proizvodne programe. Mnogo projekata je tu bilo. I ako smo mi nešto izgubili i devastirali se to, izgubili smo znanje. Izgubili smo kadar. A upravo, sav taj kadar je otišao negde iz Goše, koji je bio rukovodeći kadar na to vreme, u to vreme. Znači, ostali su pojedinci koji su čekali, eto, šta će biti sa ljudi i s vama koji su se organizovali i sami su postali vlasnici. Svoje fabrike. Svoje fabrike. Uzeli su kredite i na tenderu su kupili. Sad samo mašinska vozila, ja mislim da su oni najviše izgubili u tehnologiji, u radu, u kadru. Ne verujem da više ima ljudi koji mogu da proizvedu vagona, da ne pričamo da ono vreme se osvajala i proizvodnje i tramvaja i trolajbusa, da se pravilo jedna specijalna kompozicija za Rusiju, za sibirske uslove. To je malo poznato. Drugo, Goša je bila ta koja je godinama pokrivala gubitke drugih firma. Goša je bila ta koja je razvijala druge sredine, koji su sad postajali razvijeni. Niko se nije setio sad kad je teško vreme, Palenci, da uzvrati. Da uzvrati. Mislim, šta je sa imovinom? Ja posle u tim političkim vladima, ja sam se uvek borio za svoj grad. Uvek sam postavljao pitanje. Šta je sa imovinom u Grubišinom polju, šta je sa imovinom
u Bosanskoj Krupi, šta je sa dečjim odmaralištem u Gracu, koje je ostalo, koje je bilo vlasništvo ovoga grada, da su generacije, generacije. I šta je bilo, recimo, da, letovali u Gracu? To je sve bio predmet, znači, razgovora na državnom nivou, pregovora o podeli imovine. Da smo mi dobili nešto od toga. Kao grad, kao sredina, nismo. Ja se nisam libio da to kažem i da tražim. Bez obzira na sve. Dugo sam pisao i onda da je Palanka devastirana opština i opšte mi se nije svidjela ni privatizacija kiseljaka, da budemo mineralna voda Karađorđe. Jer ipak to je prirodno dobro. Vi možete dobijete pravo na eksploataciju nekako u određenom roku, ali možete kupite fabriku, ne možete da raspoložite sada i izvorima i bunari. Mnogo vremena sam utrošio u to, radeći na turizmu, boreći se za onaj RH centar, da to postanemo kao banjsko naselje kako i treba. I meni je uspelo da u jednom momentu dovedem 7 ministara u Palanku. To nije ni zabeleženo, ali je istina. I to je već bilo skoro završena stvar da se krene sa banjom. A najvišu obstrukcije smo imali od ljude iz Ministarstva za zdravstvo. To je interesantno. Jer smo bili našli i investitore i način na koji može da se pomogne. Napravili smo i biznis plan. Kako to da samo isfinansiramo, ne tražeći ničiju pomoć. Jer smo jednostavno izračunali, ako već industrija kakva nam je tako propala, turizam, i ta banja nam je spas sa izlaskom na autoput od 99. godine preko Šulajiće ulice kod Lozovičke česme. I taj projekat radi. Postoji. Međutim, kažem, došlo je do nekih obstrukcija, da li ličnih interesa ili ovih ili onih, ne znam. Ali u svakom slučaju nešto se ne dozvoljava, možda je to neko ima želju da napide, pa možda ćuti. Da ode. Ja nisam imao nameru nigde da napredujem i nigde da idem, pa nisam ćutao. Tražio sam i ukazivo sam. Da. Da li si imao nekad probleme zbog toga što si tražio? Nisam. Nisi se plašio? Da, to je očigledno. Nisam, pa mogu da vam kažem što se sad priča kao o nekim sankcijama. Pa 96. i 97. godine kada je ovde u Palanci pobedila demokrate koalicije zajedno. U vrhu, u Republici je bio SPS. Mi smo u to vreme ostvarivali dobro projekte i saradnje. Jer svako, ako odete i tražite ono što je vaš i što vama pripada, a neko vam uskraćuje, uvijek je to bilo urađeno i vraćeno. Da budem iskreno. Znači, neka komunikacija, neki vid poštovanja, korektnosti, bez obzira ko je gde i ko je na položaj. Znači, pitanje je samo do pojedinca, da li želi da radi, da traži ono što mu pripada. Da li si odustao, da li ti je ponestalo entuzijazma i energije u toj borbi za ovaj grad, za nešto bolje u gradu? Pa da budem iskren, već dugo godina sam se distancirao. Eto, što iz privatnih razloga, što iz nekih privatne tragedije, da za vrlo kratko vreme u našoj porodici su se desili mnogo smrtnih slučajeva i to je nas poremetilo sve. I onda jednostavno i po pitanju i mog posla i mog angažovanja to se promenilo. Jednostavno sam se povukao baš zbog toga što smo mi kao porodica bili mnogo vezani, mnogo smo se poštovali i gledali, pomagali jedan drugom. I što je bilo vrlo teško na nas uticao, da budem iskren. I sad nam je žao, kad se bliže praznici, bilo koji uvijek se setim tih okupljenja za vreme praznika, mnogo ljudnih, puno dece, starih priče, što već nema, jer smo se mnogo rasuli po ovoj zemlji i po inostranstvu. Ali u svakom slučaju nikad nisam brinuo za to da li će nekom da mi vrati na bilo koji način da će da mi uzvrati, jer sam znao da to što radim, radim iskreno, pošteno i radim u skladu sa zakonima. Znači, tražim ono što mi je zakonom propisano. Tako da smo mi i dobili neka sredstva i dobijali
puno toga, da kažem, a pre svega smo imali razumevanje. A s druge strane, i neki ljudi koji su sa ovih prostora bili su tamo u sistemu vlasti. Da, da, pa je tek njima nije bilo važno, nije važno ko si i šta si, jednostavno su žalili da ova sredina, da se to na neki način pomogu. Da, da. Da ne preskočimo neku etapu u tvom radnom veku, znači posle Goše, služba društvenog knjigovatstva, je tako, i posle toga, kada si otišao? Otišao sam u tada Invest Export, Miličić me zvao da budem finansijski direktor, tamo sam provao jedno kratko vreme, i onda sam odlučio samostalno da radim, želao sam da bude svoj, i tako, pa sad koliko ima. I koliko to već godina? I to već 20 i nešto godine. Oho, lepo. A taj period kada si bio menadžer opštine, to si volonterski obavljao? Da, ja mislim, ljudi da znaju, ja nikad nisam bio zaposlen u opštini, znači to je bilo po to mesto i po zakonu, nije bilo radni odnos. Znači mogao si da zaključiš neki ugovor o delu ili nešto. Meni je pre svega, u to vreme sam putovao, išao sam u Slovačku, Norvešku, Mađarsku, Italiju, vidio sam kako se formiraju te jedinice za lokalni ekonomski razvoj. Tu sam razmenjivao iskustvo i to mi je bila želja da se primeni i u ovoj sredini. Iz toga je proistekao taj jedini strateški dokument na kome sam ja radio i u kome sam uključio ljude, nije važno koje opredeljenje bilo od čega, ali su to bili ljudi od imena i prezimena i struke, da, autoriteti i okvir, u svojoj oblasti. I u okviru te strategije grada radile su se posebne strategije za kulturu, strategije za sport, strategije za privredu, sa ciljevima, kuda, kako, gde i šta. Jedini problem što mogu da kažem, to je diskontinuitet vlasti. Danas ste vi na vlasti. Ali to što ste započeli, neko ko dođe za vas, da, treba da nastavi. Da se radi u kontinuitetu i tako ne bi došli u ovu situaciju. Evo kako se menjala vlast, menjali su se ciljevi, principi rada, umjesto da se sve radilo ka izlasku na autoput, što kažem da je to od esencijalnog značaja, to je svega 8 km put. Mi smo za 2 godine u najgore vreme, znači 97. do 90. kada je pokojni Dušan Arić bio predsjednik, kada je bilo i bombardovanje, kada je bila ona nezapamćena poplava u Palanci, uspeli od angažovanje vojske po smešnim novcu da se odradi jedno 4,5 km, da se postavi tampona za put i da se asfaltira 1,5 km. Znači, ostalo je još 6 km. A put je, mislim, sama deonica je prava, pa prolazi pored jezera i kada su neki ljudi čuli da će to da se radi, čak i oni koji su došli iz inostranstva, mi su dolazili da pitaju za zemljište, kada, kako, gde. I sad kažem, sad Palanka ne bi imala 22.000 stanovnika, možda bi imala 40 do 50.000. Jer sa samim tim izlaskom vi dobijate novo područje. A onda su nas neki ismejavali za halu sporta, to je za zimske sporte. I da bude interesantan slučaj, moj profesor koji mi je predavao na ekonomskom fakultetu je bio jedan od investitora, Gavro Mihajljević, čovjek za ljubljenik u hoki. Jednostavno, njegov brat je bio u Kanadi, imao je tako nešto. Rekao mu je, izaberi, Gavro, neku sredinu, mesto, gde ćeš. Eto, on je stupio s nama u kontakt, kad smo se mi videli, mi smo se tek onda setili. Ja sam pitao, profesor, dobro, zašto ste izabrali baš Smederevsku Palanku? On je uzeo šestar, i se okružujem 60 km okolo. Kaže, ti vidiš koliko ljudi gravitira ka tome gradu? Onda mi je bilo sve jasno. Znači, plan investitora je bilo da 6 meseci to bude ledena dvorana, a 6 meseci da to bude objekat distributivni Coca-Cola. Jednostavna gradnja, znači projekat je odrađen, međutim, eto, do realizacije. Šta je bila najveća prepreka? Pa ne znam, stvarno, ja sam se onda i povukao, pa su došli do promjene vlasti, došlo je sigurno do obustave razgovora i dogovora, možda je nekom bilo smešno, kao, a vidi, oni će imati ledenu dvoranu. Međutim, profesor je rekao tada, u Beogradu pionir nije ledena dvorana, pionir nije radio.
dnevno je, kažem, u Novi Sad na klizanje iz Beograda odlazilo 2 do 3 hiljade ljudi. Sada tim vi vidite da nešto tako se izgradilo u ovom gradu, a da ne pričamo o toj banji i zatvorenom bazenu koji je ruin. A mi kao deca smo se kupali i popodne kada se završi, bilo je slobodno na zimsko kupanje. Mislim, a vi sad nemate ni leti da se kupate. Šta je sa tim projektima, sa tim strategijama? Da li se to... Pa, strategija je oštampana i to je rađeno u saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština. I bio, čak je formirana zajednica, znači održivog razvoja, to stoji u opštini. To je ostalo je nekih 12 registratora razno raznih projekata, ideja koje treba da se razviju u projekte. Ne znam na čemu se to radi, da li se radi, koliko mi svi vidimo da se ne radi. Nažalost se ne radi. Onda se konkurisalo za razna sredstva. Jedan od tih je bio taj inkubator koji je rađen sa ljudima koji su stvarno mnogo vremena proveli na tome, znači u saradnju. Mi smo bili direktno primljeni u OEPS. On je hteo da pomogne, čak je izdvojio 250 hiljada evra za onu fabriku hrane na Rudinama u kojoj je sada bagrenje u rast i ničemu ne koristi. Znači u to vreme je bilo obezbeđeno i određeno 250 hiljada evra da taj projekat uspe. Ti preduzetnički inkubatori su se otvarali na drugim mestima, a suština je bila pomoći preduzetniku inkubator kao razvojni centar, da bi mu se određenim olakšicama pomoglo da on pokrene svoj biznis, proizvodnju, da posle preraste u neku ozbiljniju firmu. Možda ovom mentalitetu ne odgovara taj put, taj način da se stigne do nekog cilja. Znate šta, bez obzira možemo mi da se krijemo i sad kažemo, znate, nama zakon ne dozvoljava mešanje u privredu, znate, to je ovo, to ono, ali ako živite ovde sigurno treba da stvorite uslove da se razvija privreda. To je... Mi smo onda razgovarali, skupljali smo se, mogu da kažem, i bez obzira što nisam, ali u to vreme je bio gospodin Erik direktor, Dole Kiseljak, isto je bio zapušten stadion. Ja sam otišao sa jednim projektom kod njega, čovjek se oduševio, to je bio Kolinsko, tada vlasnik. Mi smo svakog petka izlazili na ručak. Znači svakog petka... Oni i ja pričali smo, oni su dali neka sredstva da bi ja pokazao da ta sredstva stvarno nisu utrošena bez veze. Da, da. Ja sam to lepo narezao na CD, izvolite, pokažite vašem direktoru. Posle toga nije bilo nikakvih problema. Znači, sredstva su dolazila sama. Jer ako vi pošteno radite i odradite, tako smo i obnovili taj stadion, pokrili i da ne kažem šta još. Preko čega nisi mogao da pređeš u tim odnosima i u politici i u profesiji sa ljudima? Da budem iskren, ja pre svega sam iskren čovjek, pošten. Tako su me vaspitavali svi koji su i roditelji i ovi drugi koje sam već napravio. Znači da to bude iskreno. Jednostavno kad se uđete malo dublje vidite da su tu postoje razni interesi. I najviše preovlađuju lični interes. I kad lični interes preovlada opšti, tu više nema napretka. Možda sam ja u tom svom ličnom interesu mnogo izgubio, zastupajući opšti. Znači, potiskujući sebe. Jer meni nije bilo važno, ljudi, mislim, gledaju da se okruže ljudima koji su nesposobni oko sebe, umjesto da se okruže ljudima koji su sposobni, koji će da ti daju ideju, da ti otvore oči, da ti kažu, e, to nije dobro. Da te povuku na gore. Normalno, koji su iskusni, koji su već to prošli. Znači, ja sam uvijek i na toj strategiji sarađivao sa tim ljudima. Pa bilo je nas 100 do 200 koji smo neposredno radili po raznim oblastima. Ne mogu ja da budem stručnjak za kulturu. Ako budem stručnjak za sport, ima tu ljudi koji znaju. Volim, ja volim, ali trebalo je snimiti stanje. Šta sad imamo od tog sporta? Nemamo ništa. Sem košarke, zahvaljujući ljudima i s vama koji to drže, fudbalski klub nam se ugasio, znači preko 100 godina igranja fudbala u Panci, vi nemate fudbalski klub na gradskom stadionu.
Znači, ako je zakonska obaveza da odvajate 3% za sport, odvojite. Ako je neka obaveza za ovu televiziju, odvojite. Raspišite tender, vidite da li može, da li ne može nešto da se uspe. U svakom slučaju, postojanje televizije od Upanci je stvarno vrhunac, zato što gostujem ovde, da kažem, ali i mnoge sredine su izgubile televiziju. Naravno, to je jedna od retkih. Od retkih televizija. Mislim, stvarno, i sad trebamo te neke institucije da pomognemo da opstanu. Da ima neko, ko završi fakultet, negde da se vrati da radi. Mislim, sa tog stanovišta, a ne radi ljudi koji su trenutno tu. Da. Treba gledati na budućnost. Promenljivo, pa naravno, naravno. Ljudi budu i prođu. Šta u tvom životu znači udruženje Nekudim? Pa ovako, znači sa Nekudimom i udruženje Nekudim se osnovalo eto, na moju inicijativu i ljudi iz muzeja, iz pozorišta, neke kulturnih radnika, i ljudi koji su neki... Reče malo prije da se ne razumeš u kulturu, a ja znam da i da voliš i da se razumeš, pa znači, prilično. Ja sam išao na Hilandar, tamo sam se sa Dušanom Milovanovićem upoznao, sa njima krenuo, sa Tanasijevićem i sa nekim drugim ljudima, i onda kada smo se tamo sam upoznao oca Mitrofana, koji je bio iz naše područja, iz naše sredine, reći palanački đak, još neki drugi koji su živjeli u gradu, a tamo su bili monasi, i vrativši se tu, približava se 2000 godine hrišćanstvo. Proslava. Onda smo mi kao podružnice ljubitelja, to je poklonika Hilandara, u Palanci ima još ljudi koji su mnogo, misli sad mnogo više, da pre toga je se išlo na sasvim drugačiji način, krenulo. I formirali smo Nekudim, želeći da otkrijemo gde je stvarno taj Nekudim koji je zapisan, da li je to mit, da li je to legenda, da li nešto to stvarno postoji, i po tome smo se nazvali. Mi smo izdavali časopis dok smo mogli sami da finansiramo, i u pisanju tog časopisa učestvovali su i profesorski i sa raznih katedra profesori koji su objavljivali članke, i to je bilo vrlo važno, ali smo i lokalne, na primjer, pomenuli smo Korzo, pa u jednom časopisa se baš objašnjavalo taj pojam Korzo. Zašto se zvao Korzo, ko je gde išao, kojom ulicom, kojom stranom, šta je značilo. I da ne pričam. Sada su se u zadnje vreme pojavili dečaci koji su završili istoriju i kontaktiraju me u zadnje vreme, da hoće ponovo da pokrenu projekat Nekudima, što je meni vrlo drago. Ja sam njima rekao sve što imam, daću vam, jer sama lokacija, sama priča, samo poimanje, to se zna da je tu izdati zakon o rudarstvu, to je vjerojatno bio dvorac, da li je Đurđević, da, ali pričanje i o Nekudimu, o Jerini, o onoj poslovici, zašto je izgrađeno Smederevo, a da, ne da, Nekudim, isto se zavisilo od Jerina, kao Nekudim ovo mesto, ali ono je lepše. I tako je ostalo Nekudim. Da bi mi stvarno radili dosta toga, i u jednom momentu smo se obratili i austrijskoj ambasadi i ataševu za kulturu, želeći da nam neke informacije, pošto smo mi bili i pod austrougarskom vlašću u vreme mirovnog ugovora, to je u Malom Požarevcu, i u to vreme je nastala i Kamenita Ćuprija. Ovaj most, stari. Stari most. I neka razmišljenja nam je govorilo, pošto nigde u blizini nema ni kamenoloma, ni ničega, a da je od lepog klasanog kamena sagrađen taj most, da je možda to verovatno od Nekudima, ostataka Nekudima preneto i sagrađeno, i da su to Austrougari kao vrlo pedantan, kulturan, civilizovan narod koji je imao svoje ustrojstvo, da je verovatno postoji pisani zapis odakle je donošeno kamenje, koje je graditelj i ostao. I mi smo dobili odgovor da su nam otvoreni carski arhivi u Beču. Međutim, zbog nedostatka finansijskih sredstava mi nismo otišli, možda će ova generacija mladih ljudi sad
moći da ode, a mi ćemo im pomoći da stari da stupe u kontakt i da se možda i pronađe to mesto, pa neka nekud im bude i virtualno mesto. I Lepenski vir postaje virtualno mesto. A i mi imamo Medvednjak koji je isto ste starosti iste kulture, vinčanske kulture. Da, i bogato, kažem, bogat. Nalazište. Izuzetno. Bližimo se kraju emisije. Hvala ti za ovu baš lepu priču. A iz tog takvog tvog doživljavanja grada, ovog grada, iz tvoje ljubavi prema gradu, kad sad razmišljaš o onome što se dogodilo, a kao neko ko je vrlo realan i koji poznaje svoj posao, dobro, da li može Palanka da se vrati na ono stanje svoje, pređašnje, nekadašnje, kad je bila jedan zaista izuzetan gradić u svim tim oblastima življenja, koliko nam je vremena, sredstava, entuzijazma, snage potrebno da povratimo? Pa pre svega entuzijazam i ljubav. To je ono što su meni rekli pri svakom koraku kad sam išao da tražim i da kukam nešto za ovaj grad. To znači, kažem, mogu samo entuzijasti to da postignu. Znači, vi ne možete da smatrate sebe na vlašću i da ste vi sad Bogom dani i da ništa ne radite. Vi morate da radite i da tražite. Mora da se kaže da je stvarno situacija teška, sigurno da pomoć neće da izostane, sigurno da mi kao finansijski ne možemo da učestvujemo na nekim velikim projektima, šta ja znam, ali ima projekata male vrednosti koje mogu da se urade. Ono što je Palanka izgubila, izgubila je taj nevladini sektor, koji je bio vrlo razvijen u jednom periodu i koji je mnogo sredstava preko međunarodnih organizacija i donacija doneo u raznim institucijama u Palanci. Voka, čuvene Voka. Pa dobro, nećemo sad da pričamo samo o Voki, ali ima ljudi koji su, mnogi drugi koji su svojim ličnim primjerom, eto, donosili mnogo, mnogo toga i finansirali. Ali ako vi budete iskreni prema njima, ako oni znaju da je taj novac ide, ako znaju da je to stvarno utrošeno za to, dobit ćete uvek taj novac. A da li možemo brzo? Pa možemo mi da se oporavimo, ali pre svega trebamo mi sami u sebe da promenimo. Da ne budemo zavidni, da ne budemo pohlepni, da gledamo da pomognemo stvarno svojoj sredini, da ako smo na nekoj poziciji da možemo, nije važno ko je na vlasti, ni koja je stranka za mene. Za mene su ljudi ljudi. Znači, treba se odazvati, pomoći, uraditi, pokrenuti nešto. Mnoge stvari mogu bez, eto tako, učešća budžeta, pa da kažemo i taj most koji može da bude atrakcija, ne kažemo i taj muzej, jer je to jedan od retkih mostova, da ni jedan luk sad ne vidite, ali je sa 6 lukova. I ima druge, taj kiseljak, treba da damo svi doprinos da se on održava, da bude na nešto i drugo, bar te zelene površine možemo da održavamo i da zasadimo neki cvet. Palanka je nekad bila puna... Poznata po tome. Po tome. I to je moj grad, jednostavno, koga se ja sećam. Čist, uredan, u kome se znao red. Lep, naravno. Hvala ti najljepše. Hvala vam.